Priča o sloniću i maci. Dreamweaver. Bili jednom jedan slonić i maca. On je slonić, a ja sam maca. Mjau. Oni su živjeli u svojoj kućici u šumi. Mi živimo u šumi. Jednog dana slonić i maca odlučili su poći u šetnju. Idemo u šetnju. Slonić i maca uživali su u svojoj šetnji, a kad su se umorili, odlučili su se vratiti kući. Ali kad su se vratili kući, shvatili su, o ne, kako strašno, njihovu je kuću zahvatio požar. Slonić i maca su se jako zabrinuli, ali tamo ih je dočekao jedan mali lavić koji im je rekao: ne brinite, sad ću ja pozvati svoje prijatelje vukove, oni su vatrogasci. Hajde ekipo, brzo, lavić nas zove, požar je! I tako su lavić i vukovi vatrogasci spasili kuću slonića i mace, na čemu su im se oni lijepo zahvalili i sretno nastavili živjeti u svojoj šumi. Kraj. Hej, to sam ja, maca. Ako vam se svidjela ova naša priča, lajkajte nas i pretplatite se na naš kanal. A možete stisnuti i ono zvonce za notifikaciju. Hvala.